Noć veštica ili Sveti Luka. Još jedan praznik i još jedan povod za raspravu. Dok klubovi i igraonice organizuju maskembale u susret 31. oktobru, na mrežama je, pa možemo reći, ratno stanje između onih koji se gnušaju tog praznika i onih kojima je to još jedan razlog za žurku. Da li oni koji obeležavaju Noć veštica to rade protiv pravoslavnih običaja ili je protivno pravoslavlju upravo osuđivanje drugih? Naši gosti na ovu temu su Jasna Jojić, novinar i antropolog, i Stevan Jovanović iz Odbora za versku nastavu. A s obzirom na to da je ovo naša rubrika Ko je u pravu, pitamo i vas da li u Srbiji treba obeležavati Noć veštica. Vaše odgovore možete poslati na brojeve koje upravo vidite na našem ekranu i na taj način učestvovati u ovom našem razgovoru. Dobro jutro i dobrodošli u naš program. Hvala vam što ste ovde ovoga jutra. Dobro jutro. Gospodine Jovanoviću, šta mislite o proslavi Noći veštica na dan pravoslavnog sveca Svetog Luke, a da kažemo takođe i Sveti Petar Cetinski je juče takođe. Da, pa ne možemo da govorimo o proslavi u nekom... Da, sutradan, da. Ne možemo da govorimo o nekoj proslavi u pravom smislu te reči. Dakle, proslava u pravom smislu te reči bi trebalo da podrazumeva da oni koji slave podrazumevaju da znaju smisao tog praznika, da on ima za njih neko, da kažemo, veće značenje. Proslavljanje nekog praznika može da bude ili pokušaj da se kontrolišu prirodni procesi i sile, recimo to su bili paganski praznici, ili recimo kod nas hrišćana, kada slavimo nekog svetitelja, mi proslavljamo one njegove osobine koje smatramo da su jako važne za civilizovan društveni život, da njegove vrline. I onda je to neko ugledanje na njih. Dakle, ovde nemamo proslavljanje ni u jednom, ni u drugom smislu. Ovo je u osnovi jedan povod za druženje ljudi. I tako ga treba posmatrati pre svega. Znači, vi to ni na koji način ne osuđujete i ne smatrate da je protivno pravoslavlju? Pa, kako bih vam rekao? Imate, recimo, kod Svetog apostola Pavla, bila jedna tema koja je bila veoma ozbiljna, veoma ozbiljan disput izazvala kod hrišćana. I hrišćani su kupovali, na primjer, meso na javnim pijacama, da objasnim samo gledaocima. I na tim javnim pijacama su se prodavalo se meso i od onih životinja koje su ubijene prilikom prinošenja žrtava u hramovima, takozvano idolsko meso. Onda su se hrišćani gnušali toga da kupuju meso na pijaci, ako ne znaju da li je to meso došlo tako što je neko prineo Jupiteru bika, pa ga onda meso prodao na pijaci, ili je prosto samo to uradio da bi prodao. Da bi prodao na ove pijaci. Onda apostol Pavle daje jedan odgovor koji mislim da bi ovde trebalo da nam bude nekako vodilja. On kaže, mi znamo da ti idoli ne postoje i samim tim ništa vam ne dodaje ili ne oduzima to što biste vi pojeli meso od tih idola. Ništa to samo po sebi vam neće učiniti nažal, niti će se učiniti boljim, niti lošim čovekom, ali i dodaje jednu stvar. Ali to znam ja, kaže apostol Pavle, koji sam u veri iskusan i jak. Ali ako bi moje jedenje idolskog mesa na bilo koji način sablaznilo ili porazilo mog brata u Hristu ili sestru u Hristu, pa onda neću jesti mesa nikada. Dakle, mi treba da tu sagledavamo i da kažemo, prvo treba da podižemo svest samih pravoslavnih hrišćana, da to nije praznovanje u pravom smislu te reči. Ako je to povod za druženje, ja bih rekao da bi povod za druženje trebalo da bude, recimo, Sveti Luka ili Sveti Petar Cetinski. Ali ako neko baš to obeležava, još uvek ne shvata, ne razume, ako je to njemu samo povod za druženje, pa dajte da budemo otvoreni i iskreni. Druženje je nešto što je u osnovi hrišćanstva. Nije to toliko strašno. Znate, nije to praznik u smislu da vi imate u pozadini toga neku ideju, neki sistem vrednosti koji bi na bilo koji način mogao da ugrozi ono što mi tradicije u našem društvu gajimo kao domaćinske, hrišćanske, pa čak danas se to zovu i demokratske vrednosti. Dakle, nema on taj potencijal. Gospođo Jojić, da li su ljudi koji će se sutra maskirati, ići na maskembale, pretvarati u veštice i šta sve već, u kosture, šta ne znam šta već, slepe miševe i ostalo, da li su oni svesni zbog čega to rade i šta je zapravo u pozadini? To je ovo o čemu je Stevan govorio. Da, ja bi se potpuno složila sa Stevom i znam da je takav stav i celokupne crkve ili bar oni koje je vode, i to je lep stav. I mislim da oni idu da se zabavljaju u stvari i da su većina, da je njih toga svesna. Na isti način na koji Božić
oplemenjujemo sa onim malim ritualima, ali tako izigravanje kokoške, kvočke u kući, pilića, bacamo semenja jedno drugo, što su sve neki magijski rituali koji su se nekako upleli u hrišćanstvo i koje je hrišćanstvo u stvari dozvolilo narodu da opstane i da ostane. Na isti taj način ljudi uživaju i u ovakvim praznicima kao što su i naše poklade prolećne. Tako je i ovaj Halloween, ali tako ova noć veštice je u stvari neka vrsta, ali tako dočekivanja zime, završetak žetve. A sam naziv nekako strašan. Pa nije strašan. Gde je tu došlo u stvari po mišljenju većine antropologa ovaj praznik pripada keltskom nasleđu. To je bila nova godina. Znači, završavali su se svi poslovi. Dolazila je zima, dolazilo je vreme mraka i onda su ljudi, kad su poslednji usev koji se inače skida sa polje, bundeva. I kad bi obrali te bundeve, ali tako, onda su, eto, igrali su se malo sa tim, pravili te logorske vatre, maskirali se da bi se branili od duhova, jer je to u to vreme, ali tako, nisu mogli drugačije da demistifikuju sve nedaće koje dolaze sa zimom, strahove i ostalo, nego kao neke duhove i da bi oni njih uplašili, da bi rekli da su i ljudi hrabri. Oni su stavljali te raznorazne maske, pravili te zabave. Znači, nema nikakve veze sa mrtvima, znate da se i to pominjalo. Sa mrtvima u tom smislu što katoličanstvo, znači u stvari svi hrišćani osim pravoslavaca, znači 1., 2. i 3. novembra slave sve mrtve. Tu se slave svi sveci. Nije taj praznik mrtvih, to su kao naše zadušnice, samo još malo veće, zato što se znači posvećuje pažnje i misli se na sve svece, misli se na sve duhove i misli se na sve preminule nama bližnje ljude. A da li je potrebno da ljudi budu svesni toga u stvari što obeležavaju, jer ja verujem da većina ljudi koji idu na maskembale, da njima u stvari poenta maskembal druženje ili nešto slično, a da ne znaju u stvari odakle potiče taj običaj koji ste sad objasnili. Da li je potrebno da i to znamo možda? Htela sam da poentiram time da su se prethodnih hiljada, prethodnih milenijuma, ali tako, najmanje 2000 godina, svi ti nekako običaje isprepletali. Znači i taj ovaj paganski, keltski deo, ali tako, ta nova godina i ovo što su se poklopili praznici, ali tako, hrišćanski praznici, a to i Sveti Luka, i onda su se svi sveti, ali tako, i onda se od toga nastala neka, ali ljudima je najbitnije da budu zajedno, da se deca raduju, deca skupljaju slatkiše i to. Irci su to preneli, znači mi smo isto Kelti poreklom, znači pre Slovena ovde su živeli Kelti, mi ne možemo da kažemo da nemamo keltske krvi, ali Irci su kao jedini Kelti koji su ostali Kelti, ali tako, i Rimljani koji su kad su zauzeli Britaniju pokupili to od Kelta, oni su znači to posle toga Italijani i Irci preneli u Ameriku. U Americi je to postao nacionalni praznik gde se svi kao danas druže, sutra slave sve svete i ostalo, a onda se posle toga širilo. I sad ja mislim da ne postoji zemlja u kojoj se ne, na planeti u kojoj se ne obeležava sa ovim prigodnim maskembalima i druženjima, eto, noć veštica. Da pitamo Đakona Jovanovića, da li se ovakve manifestacije poput noći veštica, znate da ljudi često to porade i sa satanizmom, da li je to u stvari neka vrsta prikazivanja satanizma? Pa to je sad, vidite, to je preteško. Znate, da bi nešto bilo tako teškom ocenom kvalifikovano, moralo bi da postoji intencija, namera onih koji to čine. E, to je potpuno jasno. Ja se ovde slažem sa gospođom Jojić. U stvari, ovde je reč o jednoj, vidite, ovde je reč o jednoj, u antropologiji se to jako dobro poznaje, o jednoj adaptaciji i adaptaciji. To je jako važna stvar. Dakle, to znači vi nešto usvojite i u potpunosti adaptirate postojećem sistemu vrednosti i pogledu na svet. Znači, kad je nešto partikularno i postaje samo deo inače postojećeg duha jednog naroda i kulturi jednog naroda, vi praktično time ne možete da ugrozite taj duh, jer adaptacija biva istovremeno, istog momenta adaptirana. Dakle, nema ovaj praznik takav, da kažem, semantički značaj. On nema takav učinak, ne može da ima, jer u pozadiji ne postoji nikakva ideologija i učenje u tom prazniku. Verujte, to je ljudima samo i isključivo povod za druženje. Sad, kada bi neko meni došao... A znate kako na društvenim mrežama, to je Miloš pomenuo u najavi, na društvenim mrežama se opšti rat i polemike vode oko ovoga i najčešće će se pročitati komentar: hulite na Boga, vi svi koji se na Svetog Luku maskirate u veštice, kosture i ostalo. Da li se mi zaista zameramo našem Bogu u kog verujemo tog dana, ukoliko odemo na neki maskembal? Ne, vidite, to je stvar unutrašnjeg stava vašeg. Vidite, recimo, to su vam sve forme.
Ja se sećam, recimo, moj otac je govorio da je njega njegov deda stavljao na koleno i da mu je govorio jednu kvalifikaciju koja je strogo govoreći, kad biste je posmatrali mimo konteksta, strašno. Ti si dedin zlikovac. Da. Pa jeste sad, kad biste vi to uzeli mimo tog konteksta, da ga je on stavio na krila, uzeli kao neki transkript njihovog razgovora, to bi moglo da bude možda čak i neku svađu da liči. Da. Ali ako je to forma u kojoj on izražava ljubav prema svom unuku, to ništa nije strašno, verujte. To je samo jedno sredstvo da se izrazi osnovna namera. Ako je osnovna namera da se mi iskreno volimo, sad pazite, neko možda kaže da, ali oni organizuju žurke, na žurkama rade to i to. Da, nisu te takve žurke dobre, ali ne možete reći da je prazni Halloween kriz zbog takve žurke. To je, izvinite, molim vas, to prosto nije činjenica. Jer neko, ja znam, recimo, imam neke svoje prijatelje koji su crkveni ljudi, idu na liturgiju, decu vaspitavaju duhu pravoslavlja. Njima je to maskembal, verujte, koji ima naziv. Oni doživljavaju samo tako. Maskembal. Organizuju se u okviru par porodica, okupe se, obuku decu i to je za njih maskembal i druženje. Tu je ikona Svetog Luke, upaljeno kandilo, verujte. Znači, istinski hrišćani, znam ih. Znam ljude, poznaju, znači, svedočujem to. Dakle, nije to... E sad, na društvenim mrežama ljudi imaju nama sve možda bude povod za raspravu. I ja se bojim da su društvene mreže postale kao neki rig u kojem mi idemo, kao recimo što je nekada u Rimu postoje Koloseum, gde bi ljudi mogli da neku svoju agresiju, da malo se isprazne od toga, da malo negde svoje nezadovoljstvo, da je to postalo, umjesto da bude mesto saradnje i komunikacije, to je postalo mesto na kojem se ljudi ispražnjavaju od svojih nedaća, stresova, nevolja i tako dalje. To je, ja mislim, jako loše, ali to je sad druga tema. Recimo, nama je, postoji recimo nešto što mnogo više ugrožava, ima mnogo veći potencijal da ugrozi duh hrišćanstva na ovim našim prostorima. Ali to nije danas tema, samo bih da ove pomenem. Recimo, to je praktikovanje joge. Vidite, joga može da bude praktična stvar, čisto praktična stvar, kao džudo, kao telesne vežbe. Ali ona može u svoju pozadini da ima i učenje o meditaciji. E, to je možda, recimo, tema kojom bismo mogli da se bavimo posebno nekom drugom prilikom. To je mnogo interesantnije. Jer vidite, ta jedna praksa iza sebe ima čitavu tradiciju sa jakim potencijalom, gde može da dođe do promene određenih sistema vrednosti, pogleda na život, pogleda na drugog. Dakle, to je mnogo ozbiljnije, recimo, nego Halloween. Gospođo Jojić, da pitamo i vas ovo što smo na početku i pitali đakona, zbog čega ovaj pojedini praznik povezuju sa satanizmom, sa veštičarenjem? Da li zbog kostima samo? Da, ne, sa veštičarenjem se povezuje zato što su upravo na 31. oktobar, negde početkom 17. veka, mislim da je 1600, na primjer 29. nemojte me držati za reč, se desila u Salemu ona tragedija u Americi, znači gde su one žene, svi smo gledali te filmove, gde su počeli da proganjaju žene koje su se bavile, ne znam, fitoterapijom, pravili su te meleme jedno drugu, pa su bile i intuitivne, pa su mogle da predvide neke stvari, onda su tamo neki katolički sveštenik hteo da otme neku zemlju od neke porodice u koje je bila ta žena, on je to osmislio vrlo praktičan plan. Mislim, o tome sve postoje istorijski podaci, zato ovako slobodno pričam kako se zaista desilo. Postoje pisani tragovi suđenja, znači sa suđenja zapisnici. I onda su on je napravio hajku, onda su prvo tu ženu stavili na lomaču, onda su posle toga još niz žena počeli da hapse u okolini i da ih spaljuju na lomačama i od tad se u stvari u gradu Salemu tako ta noć nazvala noć veštica. Kažem, tu je sije se tih nekih istorijskih stvari pomešano nekako na jedan dan, u jedan praznik. Jeste, i onda se na različite načine i naziva, ali je najbitnije kako se slavi. A što se tiče ovog povezivanja sa satanizmom na društvenim mrežama, ja mislim da pretendujemo kao 90. godina, sada mnogi mlađi gledalci se ne sećaju toga kako je to zaista bilo, ali
S vremena na vreme neko pokušava ovde na ovim prostorima da napravi neku atmosferu linča. Kad mislim, kažem na ove prostore, mislim na celokupan Balkan. Ali se ne slažem sa tim da mi trebamo da budemo deo toga. Znači, i onda se priča, onda dođu različiti ljudi, različitih struka, sa različitim znanjima, od kojih neka zaista nisu popunjena na svim nivoima. I onda, pozivajući se na Srpsku pravoslavnu crkvu, kritikuju sve i svašta. Tako se i Noć veštica u stvari pljuje u ime Srpske pravoslavne crkve na uštrb katoličke crkve, koja taj dan nekako obeležava ipak kao praznik. I onda svađaju se ljudi i narod. Potpuno besmisleno. Na isti način na koji nama ne prija. Da mi, ja sam imala prilike prošle ili pretprošle godine isto na jednoj televiziji dok smo pričali o tome, mislim, sagovornik je bukvalno nasrnuo na katoličku crkvu. Što je za mene bio užas. Da, hoćete da kažete da to vide kao povod da nešto napadne. Ja hoću da kažem ovako. Ako se nama ne sviđa kada neko u Hrvatskoj napada našu Srpsku pravoslavnu crkvu, ako nam se ne sviđa kad u Crnoj Gori napadaju Srpsku pravoslavnu crkvu, ni mi ovde ne smemo da napadamo katoličke praznike, katoličke ili jevrejske ili islamske ili čije god. Znači, mora da postoji jedno poštovanje vere, veroispovesti, ne samo zato što smo mi sekularna država, nego zato što pretendujemo da budemo tolerantni i dobri ljudi. I ako želimo da živimo, jeste, kako je Đakon Steva rekao, ako želimo da zaista pokažemo pravoslavlje i svetosavlje, onda moramo da budemo otvoreni duhom i za sve ostale. A ako smo mi zaista vernici, niko nama ne može da ugrozi time što ćemo mi, ne znam, da se poigramo sa našom decom ili da odemo kod nekih prijatelja ili da odemo čak na nečiji Uskrs, katolički, na primjer, Uskrs, a da nam to pokvari slavlje našeg Uskrsa kasnije, ja sam sigurna da to ne može da se desi. Stevane, koji su običaji na Svetog Luku? Pa, šta mi vernici da radimo? Da, znate kako, ja bih jako voleo da u stvari nama običaj postane, zaista bih to jako voleo. Jer vidim koja je korist moje porodice. Znači, govorim vam ne samo kao đakon Srpske pravoslavne crkve, nego kao čovjek čije deca odlaze na liturgiju. Ja bih jako voleo da na praznike odlazimo na liturgiju. Zaista. Jer to je mesto gde mi zajedno, kroz molitvu, kroz sabranje, imamo mogućnost i priliku da se duhom zajednice, zajedništva napojimo. Ima jedna rečenica koju ja jako volim kad dođe kraj liturgije i sad i služim i tako. Kaže, u miru iziđimo. Verujte, taj spokoj koji vi poneste sa liturgije, vama to oplemeni i odnos u porodici i sa prijateljima i sa komšijama. Vi istinski poželite da budete dobri prema drugim ljudima, jer znate da samo ta dobrota vam čuva taj mir. Mi to potrošimo do srede četvrtka zbog 101 situacije koje nam se desi. Ali onda jedva čekamo da ponovo dođe ta nedelja i ta liturgija. Verujte, dakle, Sveti apostol Luka, jedan od apostola, predivan, najlepši stil evanđelja ima, on je četvrti evanđelista, pisac dela apostolskih, pratio svetog apostola Pavla na putovanje, bio lekar. Dakle, predivna ličnost. Veruje se da je lično poznavao Bogorodicu. Tako, pa jeste apostol je bio, more da ovaj poznaje Bogorodicu. Dakle, predivan praznik, predivan uzor. Čovek koji je bio aristokratskog porekla, koji je recimo pristao, kao naš Sveti Sava, da u situaciji u kojoj je morao da se odrekne nekih privilegija koje je to poreklo podrazumevalo, da bude apostol u situaciji u kojoj se nije baš gledalo na hrišćane i na hrišćanstvo, kao što recimo gleda danas, pa je to, ne znam, otvoreno, pa je prihvaćeno. Dakle, predivne osobine, pun vrlina, izuzetan uzor i trebalo bi da se na njega svi, i verujući i neverujući, ugledamo, eto, sutra je povod, sutra je dan, a za one koji su stvarno verujući, da ne bi to bio samo običaj, moj iskren poziv je liturgija. Evo, Stevane, samo da ne preskočim. Da pogledamo i rezultate, samo da vidimo i rezultate glasanja. Da, naši gledalci šta su rekli. Da li treba obeležavati Noć veštica? 94% ne. Vidimo stav. Evo, samo možda da dodamo da ne ostanemo krivi. Sveti Luka je, jel tako, prvi ikonopisac i on je u stvari ikonopisao i Bogorodicu i Hrista, Petra, Pavla. Ne bi znali kako su izgledali, a i ne bi bilo začetka jednog takvog divnog slikarstva kako je vizantijsko. Meni je to nekako za Svetog Luku najbitnije. Hvala mnogo što ste bili naši gosti. Hvala vama. Pozdrav u srce.